Ministar Mali je najavio povećanje plata i penzija. Jel očekujete bolji život? Da. Šta znam, valjda će biti bolji život. Kako da ne? Ne može bolje biti. Ne može bolje biti, pa šta hoćete? Jesu oni bili bolji? Glupo pitanje. Mislim, nemojte se ljuti, ali jedini je on koji nas je izveo na put. Ja očekujem odavno, ali od toga ništa. On je rekao sad od 1. oktobra da će biti povećane penzije. Pa vidjet ćemo. Mi se nadamo. 12.000 penzija, koliko ćemo povećanja? 500 dinara. Šta je to? A lekovi koštaju 3.000. Taksi dovede me 3.500 dinara. To ne može nada bolje. To je malo sve. Ja sam penzioner, ne očekujem ništa. Hvala. Trebalo bi da vrate penzije na onaj nivo na koji je bio i da daju za ostatak taj koji su uzeli i tek onda da daju povećanje penzije, pa bi se to zvalo povećanje penzije. Ovako ja to ne vidim kao povećanje. Vidim kao neki marketing u vezi izbora. U svakom slučaju bolje život. Ja očekujem, samo to nije realno. Mislim da neće biti ništa njegovog obećanja. Pa ja njemu verujem. Pa da će neko doživjeti mlađi, ako neće baka. Pa bolji život, ali malo bolji život. Ako je ministar mali, onda malo bolji život. Ne može puno bolji život. Treba samo raditi, bit će svega. Ne, nešto nemam baš povjerenja toliko, nešto obećavanje, ali valjda će biti nešto, barem nešto. Sam ne znam koliko. Obećavaju dosta povećanja, ali vidjet ćemo kako će biti, da. Puno će povećati, pa će nam biti bolje. Nema toga ništa. Osjećam od njih bolje, ali ovo što se radi po lokalnim samoupravama nema bolje ništa. E, to je to. A oni svaka im čast, oni gore. Inače sam optimista po prirodi, mada po dosadašnjim parametrima nešto mi ne izgleda da će biti bolje. Nekad svi mladi pobegoše iz zemlje, to je problem najveći. Posebno u Šidu nikad manje stanovnika nije bilo nego što ih je sad. Ja ne planiram nigde da idem, to što sam već u tim godinima, imam siguran posao kojim se bavim, međutim, brinem za mladi naraštaj, ne znam kuće oni šta će, od čega će živjeti.